gripa i kaže i te temperature. Vremelo, kao loši pitanje. Da. Ne. U jesu, pa evo sad, ja ne znam, ali imam preko 10 Jede je bilo Hrvatska nova godina i mi smo eto se kupili malo za vas neke slatkiše. Čuli smo da ovdje živite u ovom selu Krupac i da ste mnogo fina djeca. I mi smo eto htjeli da dođemo da vas posjetimo i da vam poželimo sve najbolje u Srpskoj godini. Ja sam u drugi, ja sam u prvi. Super. Evo. Svako da pojedite, ćemo malecko. Za malecko. Evo još jedan paketić. Ko nije da zvao se? Oni, u tobi je. Isto da. Jel ima za sve? A ti kak ti da? Jesi gledao waterpolo kad igra sebi? Da ga popravimo. Baš ti super, da. A i vi volite da idete u školu? Da. Kad se čuo da si dobar djak. Ova je bolja. Imamo kompjuter, imamo kompjuter, ali se pohvalimo. Oči da ga djeliš, Bojan, ti da peš, on mi kaže od da mu damo i čini sveti, pa čini pomoći. A čuo da je nešto od života? Pa ja čuo da nema ništa, samo da si se od te rošu da je ču obećanje. Javna preduzeća i ljudi koji imaju više, da budu solidarni. Nažalost, ta solidarnost više ruci, nebitno ko je u tim institucijama. Brinemo se samo kad bude kampanja i kad treba da se glasa.